Ćao drugari. Za večeras sam razmišljala da pričamo o kompromisu. Obzirom da je to takva tema, da može da se gleda sa više nekih aspekata ili iz više uglova, ja ću se potruditi možda da to, da kažem, uključim, da ih uključim, a ne mogu sve naravno, ali neke od njih da uključim u ovu priču. Barem onako kako ja to vidim. I sad, verujem da ćemo se, što se kaže, naći po tom pitanju. Verujem i volela bih da se slažemo. Tako da, eto, moja ideja je, pošto svi stalno spominju u razgovorima taj kompromis, zato bih volela da baš popričamo o tome i da vidimo da li je on stvarno toliko važan i uopšte čemu on služi i koliko je on bitan u bilo kojim odnosima, u odnosima između parova, mislim na parove ljubavne, da kažem, parove, da li među prijateljima, poznanicima, drugarima, saradnicima, kolegama, porodica, familija i tako to. Znači, poenta je da načnemo praktično tu temu, jer ta tema je praktično nedopričana i nikad mislim da neće biti ispričana. Tako da ću se ja potruditi, što se kaže, da iz nekog svog ugla kažem to neko svoje mišljenje po pitanju kompromisa. A sam naziv teme mi nije tako važan, može da bude i kompromis da ili ne, da li smo spremni na kompromis ili šta je kompromis i tako dalje. Pitanje je uopšte da li postoji sama definicija kompromisa kao kompromisa. Ne mislim definicija reči kompromis, nego samog činjenja kompromisa. Tako da, eto, pokušat ćemo zajedničkim snagama da se izborimo sa ovom temom, šta drugo da vam kažem. Jer, kažem, toliko svi spominju tu reč kompromis, pa ajde onda i mi da je malo u našem razgovoru obradimo, da tako kažem. Naprimer, rekla bih ovako, od malena nas, naprimer, roditelji uče da je sve stvar dogovora. Kažu, kompromis je nešto što se podrazumeva u zajedničkom životu, ali i u prijateljstvu ili poslu. Da li kompromis može da reši svaki problem? Ili ipak nekad treba poštovati granice i potražiti drugo rešenje za prevazilaženje problema? Eto, i na taj način može da se posmatra ova tema. A da krenemo, na primjer, ovako, a šta je pravi istinski kompromis? Svi pričaju kako veze traže kompromise i često kažu definiciju kompromisa koja često, da kažem, zvuči ovako. Moja žena voli narodnjake, a ja ne, ali ja ih slušam i trpim njen teror nad mojim ušima, jer je volim
i pravim kompromis. A u stvari, pravi istinski kompromis bi bio, na primjer, ovakav. Moja žena i ja ne volimo da slušamo operu, ali ćemo ipak otići jer pravimo kompromis, zato što se volimo. A onda ono večito pitanje, koliko ste u vezi spremni na kompromis? Da li ćete preći preko nekih sitnih mana svoga partnera, ako je odnos dobar, na primjer? Šta je ono preko čega nikada ne bi prešli? Po cenu da ceo život ostanete sami. Na primjer, znam ljude koji su ovakvog stava. Većina ima mane i mnogo toga se mora tolerisati. Nema onaj fazon budi što jesi i nemoj da se menjaš i da menjaš druge. To nije normalno, niti uopšte ja mislim da postoji. Kažu, prevaru ni u najluđim snovima ne bi tolerisali i za mnogo manje bi prekinuli. Tako da kažu, na primjer, samoća je super. To je njihov neki odbrambeni mehanizam. Da li je ovo jedno od rešenja? Pa po mom skromnom mišljenju nije. Između ostalog, kompromis je veoma kompleksno pitanje. Ali svela bih ga na za ljubav i odanost se ne moli. Ili možda ne postoje kompromisi, a? Šta mislite na tu temu? Već je sve u sagledavanju sebe, drugih, u sagledavanju drugih ljudi spram sebe, svojih i njihovih želja i mogućnosti. Jer na kraju se svako prilagodi onoliko i onom što može. Eto, i to je jedna od, da kažem, varijanti sagledavanja kompromisa. A opet, sa druge strane, dogovor i kompromis je jako važan. Čovjek treba sam da vodi računa o svojim manama i nedostacima. Trebalo bi svi da bar pomalo budemo samokritični. Na primer, ja sam spremna na kompromis, sve dok to ne podrazumeva narušavanje mog načina života i to u korenu. Veoma sam tolerantna i fleksibilna. Sa mnom je uvek lako dogovoriti bilo šta. Bilo da je u pitanju odnos sa partnerom ili sa familijom, prijateljima, kolegama i tako dalje. Ne bih istolerisala bezobrazluk, nepoštovanje, aroganciju. To ne volim kod ljudi. Generalno to ne volim. A još manje bih volela da sa takvim osobama moram da pravim neki kompromis. Kao što rekoh, svako od nas ima mane. Prihvatiš partnera, prijatelja, druga, kolegu, takvog kakav jeste i funkcionišete kao tim. Ali to mora biti obostrano. Poverenje i poštovanje je najbitnije. Mislim da su kompromisi neizostavni deo života.
i treba biti spreman na manje kompromise koji bi poboljšali vezu, prijateljstvo, kod kolega, na primer saradnju, i samim tim ulepšali ih. Na primer, kompromisi koji bi dovodili u situaciju da se odričemo sebi bitnih stvari ili menjati svoje stavove i poglede na život ili svoje dostojanstvo ili da se mi menjamo 100% u svemu, na to ne treba pristajati. Kao što ne bi trebalo pristajati na kompromise ako nisu obostrani. Može nekada da se dogodi da biramo i između kompromisa ili da ostanemo sami, a samoća je nekad previsoka cena, pa se čini da je kompromis plaćanje na rate, a na rate se ne znam što se kaže, a na rate je nekako uvek se čini lakše. Zar ne? A može se reći i da. Lakše bi bilo kad te kamate ne bi bile toliko visoke. Jednom učinjen ustupak može samo da mutira. Ako se zainatiš, na primer, da izguraš svoje, veza će pući kao konac. Pravo da vam kažem, nisam pametna šta je bolje. Iako sam spremna na kompromise, na svakom koraku čini mi se da je lakše, ali na duže staze, Boga mi, užasno iznuri čovek. Zatim, veoma je važan činilac da kompromis možeš da praviš samo sa onim koji je i sam spreman na kompromis. Konkretno u vezama, to mogu biti veoma lepe veze. Sve se svodi na to da voljenu osobu podržavaš u nečemu što tebi baš i nije možda po volji, a i ona tebe podržava u isterivanju nekih tvojih bubica. Ako preko puta imaš tvrdoglavu i nadžisku personu, pokušavanje pravljenja kompromisa ti se žestoko olupa o glavu. U ovakvoj vezi ili odnosu uopšte, nekad će se desiti ili postojaće nešto što ti neće odgovarati. Ključ mislim da je u tome da neodgovarajuće stvari budu sitnice, ali da bitne stvari budu odgovarajuće. Svako ko ceni sebe i svoje osobine, to isto ceni i kod partnera. Onog trenutka kada prestane da ceni neku partnerovu osobinu, onda priznaje da sam nema tu osobinu, već da je fingirao. Znači, neiskren. A sada bih se zabavila situacijama u kojima ne treba praviti kompromis. Na primer, uvek nađite vreme za porodicu i prijatelje. Život je kratak. Da bismo se stalno bavili stvarima koje mogu da sačekaju. Prioritete treba jasno postaviti, emocije su ključne uopšte u životu, tako da, hteli mi to da priznamo ili ne, vreme
koja provedete sa porodicom i prijateljima sigurno može smanjiti nivo stresa koji osjećamo skoro svakodnevno. Zašto? Pa zato što su oni naš mir, naša podrška. To su ljudi koji će nam izmamiti osmeh, sa kojima ćemo provoditi nezaboravne trenutke, slaviti uspehe, provoditi nezaboravne trenutke, kao što rekoh, putovati, prolaziti kroz teške periode u životu i tako dalje. Da li ste danas partneru rekli da vam nedostaje? Da li ste prijatelja, na primjer, pozvali i pitali ga kako se osjeća? Učinite to. Vredi, sigurno. Druga stvar kod koje mislim da ne treba praviti kompromis, to je da vodite računa o sebi. Da li tu ima mesta za kompromis? Ne. Morate biti zadovoljni i srećni ukoliko želite da još nekome izmamite osmeh i pružite ljubav. Ostavite sebi prostora za čitanje knjige, kupovinu, neku fizičku aktivnost, hobi. Budite zadovoljni što hodate u svojim cipelama. Zatim, sledeća stvar kod koje isto ne treba praviti kompromis, ja mislim da je to posao. Znamo da nije uvek lako, ali potrudite se da radite ono što volite. Ako ne radite ono što volite, jer nažalost živimo u takvom vremenu, na takvom mestu, da ne možemo svi da imamo tu sreću da radimo ono što volimo, onda bar nađite neki segment u poslu koji vam se sviđa i pokušajte da se usavršavate, na primjer, u toj oblasti. Ali imajte na umu, niste u obavezi da pravite kompromis. Sigurno postoji način da radite ono što volite ili bar da vam se sviđa. Zatim, ne treba praviti kompromise i kod ishrane. Možda vam se u prvi mah čini da je ovo čudan odabir stvari za koje ne treba praviti kompromis. Ali ishrana dobrim delom utiče na vaše zdravlje i posebno zbog brzog načina života. Tako da često niste u mogućnosti da nešto lepo i kvalitetno, na primjer, skuvate. Onda pronađite namirnice koje su pune vitamina i minerala, jer su one neophodne za normalno funkcionisanje organizma. Sveže voće i povrće mora svakoga dana da se nađe na trpezi. Bez kompromisa, molim. I poslednja stvar koja ne bi trebalo da ima kompromis, to je obećanje. Neka vaša reč vredi. Nažalost, danas smo sve prisutniji situacijama gde ljudi gaze sami svoju reč. Ali sve je na vama. Vi određujete kome ćete dati reč. Ako niste sigurni da možete da ispunite neki zadatak, recite to iskreno.
Probajte na neki drugi način da dođete do rešenja. Nemojte bespotrebno sebi stvarati pritisak i stres. Budite iskreni i vodite računa o svojoj reči. To je po meni veoma bitno. I da kažemo ovako, na primer, kompromis je dobro rešenje, ali ponekad problem mora da se reši i bez kompromisa. Suživot dvoje ljudi počiva na partnerstvu i dogovoru. Kompromisi su nužni i bez njih veza ne može opstati. Znači, kompromis da. Kompromitovanje nikako ne. Dakle, pristajanje na nešto što je ispod minimalnih uslova koje osoba sa kojom smo u vezi mora imati, ne. Jako je važno ostati svoj. Kompromitovati se da bi dobili nekoga, a pritom izgubiti sebe, nikako. Ali kompromis koji bi poboljšao vezu i samim tim ulepšao je, bez problema, da. Nadam se da sam vam iz nekog drugog ugla pričala o kompromisu, da vam je bar malo ovaj ugao bio interesantan i zanimljiv. Ljubim vas puno, pozdravljam vas do neba i nazad, i što se tiče toga da li ću i dalje da vas opsedam i vlogujem, u tom slučaju kompromisa nema. Ćao!